Vojin Mraković je rođen 5. februara 1942. godine u ratnom vihoru na Baniji. U Zrenjaninu živi od 1946. Na odseku pejzažne arhitekture, hortikulture diplomirao je 1965. Slikarstvom se bavio od 1957. godine, a izlagao je do sada na 4 samostalne izložbe i učestvovao u preko 30 zajedničkih izložbi. Slikarstvom sam počeo se bavim davne 1957. godine kao mladić. Imam ostalo mi je nekoliko slika grada koji sad već ne postoji. Da ne pominjem mnogo primjera, dovoljno je pomenuti samo veliki most. Ja sam sedeo na obali Bege iz Crtoga, što se ono vreme govorilo vodenim bojicama. Sada mnogi delovi grada su porušeni i menja se njegova struktura. I zato pokušavam da na mojim slikama sačuvam koliko mogu te lepe građine. Zimsko je vreme, vi kažete da najviše, odnosno jedino vreme kada vi slikate jeste zimsko vreme, pa da li ćete ove zime nastaviti tu tradiciju? Da, pa dobro, ja sam čovjek prirode, to mi je zanat da budem na prirodi, malo se bavim voćarstvom i tako dalje, tako da pospećujem slobodi lepo vreme. Zimi, što bi ja rekao, malo ne zvuči, bog zna kako, crtam samo u samoodbrani, da ne mogu da mi prođe dan u ničemu i onda uglavnom zimi kad nije za neke izlaske, za ne znam ja šta, neke šetnje, druženje i tako dalje, onda se posvetim, što mi mnogi zameraju, smatraju da treba biti permanentan u radu, inače i sa velikim prekidama. Čovjek gubi, što kaže, ako ništa drugo, kondiciju u slikanju. Tako da, ostajem dalje pri tom. Ne mogu preko leta da se uhvatim čečkice i da sedim. Evo, sam probao nešto napolje da radim u pejzažu. Ja sam probao, međutim, malo to delo je. Pojave se neko ti stane iza leđa i gleda šta radiš i kaže, ej, matori, mani ste, kaže, idi kući, nemoj to. Tako da, ja to radim malo u potaji, što bi rekli. Na pitanje da li je zadovoljan svojim slikama, Vojin kaže. Neki put pogledam i vidim sliku koju sam radio pred 10-15 godina. Kažem, Bože, pa ovo si jako lepo radio. Ja mislim da to sad ne bi mogao da ponovim. Šta je, posebno kod portreta, ja sam radio portrete familije, to je za amatera velika hrabrost uzeti crtaš da naslikaš rođenu ženu. To možda budeš iskritikovan samo tako. Međutim, valjda u početku to bude ta energija, ljubav jaka i prosto te natera, ne da te natera, daje ti snagu. Sada, kad sam malo, ne malo, ne mnogo star, kad si stigne do 80. godine, onda ta snaga se malo gubi. Izložba slika upriličena u mesnoj zajednici Veljko Vlahović na neki način kruna je njegovog likovnog stvaralaštva, priređena je i povodom njegovog 80. rođendana.